Pa dobro, krenuli smo s pripremom za novo kolo u Eurokupu. Očekuje nas težak protivnik i teška utakmica, tako da imali smo dva dana da spremimo utakmicu. Pa jeste, ekipa koja je već godinama na okupu i igraju dobro, otvorili su se ono jako dobro. Kao što sam rekao, ekipa koja je uigrana, lopta odlično ide u napadu i dobro se znaju šta žele. I tako da moramo da imamo koncentraciju 40 minuta i da neke stvari koje smo pripremili na njihove napade perfektno, da kažem, odigramo u odbrani. Da nekom fizičkom igrom pokušamo da rastvorimo taj napad i da pokušamo da trčimo sa njima, jer mislimo da smo mobilniji od njih mnogo više što se tiče igrača. Pa jeste sigurno da nismo zadovoljni kako smo otvorili sezonu nakon dva poraza. Imamo priliku već sutra da pokažemo da smo uspeli da se vratimo posle teškog poraza i da pokažemo da vredimo. Sigurno da neće biti lako, kao što sam rekao, radi se o odličnoj ekipi i da jednostavno moramo damo sve od sebe i u napadu i u odbrani. Pre svega da budemo fokusirani i da pratimo game plan.